Još jedan izuzetno zanimljiv i kvalitetan šahovski turnir odigran je u Smederevskoj Palanci. Naime, u kafeu Vrh Rakija u centru grada održan je prvi memorijalni turnir Desanka Đorić. Turnir je bio pozivnog karaktera na kome je učestvovalo 8 najboljih igrača iz Smederevske Palanke. Ovo je prvi memorijalni turnir Đorić Desanke, ja organizujem i hteo bih da kažem da sam skupio igrače vrhovskog formata od velemajstora, intermajstora, majstorskih kandidata i hteo bih da im se zahvalim što su se odazvali ovom pozivu. Naravno ima tu nagradni fond i što je vrlo bitno, table su na online preko svetske mreže, najbolje table su postavljene za te igrače da ipak ne igraju sa nekim figurama i to. Nadam se da će turnir da bude borbeno, igra se na 5 minuta, što znači da pravila su jasna, pozicija koja je remi-remi, da to bude standardno na 5 minuta, znači jugoslovenska varijanta i nadam se da igrači da će se da bore i svako može da pobedi i želim puno uspeha. Igrano je po Bergerovom sistemu, svako sa svakim, po dve partije brzopoteznog šaha. Nagradni fond je iznosio 11.000 dinara. Se zahvalimo Dušanu Đoriću što nas je okupio na ovaj prvi memorialni turnir njegove majke, gde je skupio svoje drugare, najbolje koje je on imao i danas. I ja sam iz Svilajnca došao kao kapiten ekipe u kojoj on igra, Radnički Svilajnca. Ja hoću da kažem i nagradni fond koji je ovde, igra se dvokružno, znači svako sa svakim dva puta i nagradni fond je prvo mesto 4.000, drugo 2.500, treće 1.500, četvrto 1.000 i od petog do osmog po 500 dinara. Pre početka samog turnira odata je počast minutom ćutanja Desanki Đorić. Partije su bile izuzetno zanimljive i do poslednje kola neizvesne. Prvo mesto su podelili velemajstor Nenad Ristić i fide majstor Nenad Panić sa po 11,5 poena. Odigrane su dve dopunske partije koje je dobio Nenad Panić i on je pobednik prvog memorijalnog turnira Desanka Đorić. Osvojio je pobednički pehar. Treće mesto zauzeo je intermajstor Nebojša Ristić sa 9,5 poena, četvrti je Petar Simić sa 7,5. Inače, turnir je odlično organizovan, a uslovi za igru bili su veoma dobri. Očekuje se da memorijalni šahovski turnir Desanka Đorić bude tradicionalan.